Ajde, rešio tričko da me vodi na tamo. Na platovu ispred Narodnog muzeja u Vranju organizovana je akcija edukativnog karaktera gde su građanima predstavljeni simulatori čeonog udara i prevrtanja vozila. Zainteresovani Vranjanci mogli su da se upoznaju sa posledicama koje mogu izazvati saobraćajne nezgode. Sve probe su bezbedne, istakao je predsednik Skupštine grada Dejan Tričković. Ovde su dva simulatora, simulator koji oslikava važnost vezivanja bezbednosnog pojasa, takozvana kosa ravan, i simulator prevrtanja automobila i bočnog udarca automobila. Zahvaljujući aktivnosti našeg saveta, zahvaljujući dobroj komunikaciji sa agencijom, uspeli smo da ova dva simulatora danas dovedemo u Vranje. Dugo smo o tome pregovarali i verujem da će imati efekta kod naše omladine, kod svih sugrađana, kako bi svi bili pažljivi u vožnji i kako bi smo povećali bezbednost u saobraćaju na ulicama grada Vranja, ali i uopšte svih učesnika u saobraćaju i van naše grada. Marko Kokadić ispred Agencije za bezbednost saobraćaja naglasio je da 85% građana koristi sigurnosni pojas na prednjem sedištu, što je nedovoljno i cilj je da ovakvim akcijama taj procenat bude uvećen. Cilj nam je da povećamo procenat korišćenja sigurnosnog pojasa u putničkim automobilima, kako napred, tako i pozadi. Takođe želimo da povećamo procenat korišćenja bezbednosnih sedišta na putovima u Republici Srbiji. Negde oko 85% građana koristi sigurnosni pojas na prednjem sedištu, što je nedovoljno. Cilj nam je da negde preko 95%, znači minimum 95% građana koristi sigurnosni pojas. Mi na razne načine pokušavamo da edukujemo građane koliko je značajan sigurnosni pojas, donekle uspevamo u tome, ali recimo ove godine imamo u planu da obiđemo skoro sve lokalne samouprave u Republici Srbiji. Kada je u pitanju korišćenje sigurnosnog pojasa na zadnjem sedištu, znači svaki peti putnik koristi sigurnosni pojas, to su jako poražavajući podaci, jednostavno svi moramo u svom delokrugu rada da uradimo maksimum da povećamo taj procenat. Ova akcija organizovana je sa ciljem da se poveća bezbednost učesnika u saobraćaju.